naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek, i uvek. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Oče, blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi ovaj skup i daje nam snage da ovo sve bude slavu Boga. Amin. Časni oci, draga braće i sestre, poštovani prijatelji, dobrodošli na ovo duhovno sabranje ovde u svečanu salu Valjevske gimnazije. Evo, nalazimo se u danima Božićnog posta i baš u ovim danima Božićnog posta nam je preko potrebna i duhovna reč da nas osnaži, da nas ukrepi i da nam da snage da izdržimo u ovom postu i uopšte na našem životnom putu, na hrišćanskom putu, da dočekamo u radosti jedan najveći praznik hrišćanskih, rođenje Gospoda i Spasitelja našeg Isusa Hrista. U nizu naših predavanja koja najviše govore o duhovnom životu jednog čoveka, običnog čoveka u današnjem svetu hrišćanina, i koja cilj ovih predavanja je da pomogne običnom čoveku današnjice da pronađe svoj put, da pronađe smisao života i da se okrene onim pravim vrednostima koje su danas ovako veoma vidno ugrožene. Tako da i večerašnje predavanje, večerašnje gostovanje oca Serafima Petkovića, jeromonaha iz starešine manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije, je u tom, iz tog razloga i organizovano. Znači, kao što sam rekao, jedno u nizu ovih predavanja koja ćemo, ako Bog da, imati još nekoliko do Božića. I otac Serafim večera će nam predstaviti knjigu Flavijan, koja je već uveliko poznata među svima nama i uopšte u srpskom narodu, ali ima još onih ljudi koji nisu čuli o njoj i koji nisu imali priliku da slušaju oca Serafima. On će nam govoriti o ovoj jedinstvenoj knjizi koja govori o baš ovome što sam rekao, o hrišćanskom životu i onim osnovnim istinama hrišćanske vere. Prošli put smo trebali da imamo ovde predavanje na proleće, bilo kada je baš sveštenik Aleksandar Torik bio u Srbiji, ali iz objektivnih razloga to nije bilo moguće tada. Evo, ako Bog da, opet ove godine bi trebalo da se pojavi otac Aleksandar ovde u Srbiji, pa da nam i on kaže nešto o ovoj knjizi. Tako da, evo, ja neću dužiti puno, izuzetna mi je čast i veoma mi je drago da je otac Serafim večera sa nama ovde i blagoslov našeg episkopa Milutina. I evo, ja ću prepustiti reč otcu Serafimu da nam on nešto kaže o ovoj knjizi i sajedno sa svojom grupom koja se takođe zove Flavijan da nam nešto odsvira i otpeva i da ovako podeli s nama radost hrišćanske vere. Otče Serafime, dobrodošli i izvoli. Bolje vas našli. Ja se neobično radujem što sam večeras ovde sa vama, što sam u rodnom kraju Vladike Nikolaja i u kraju gde su delovali takvi svetitelji kao što su Vladika Nikolaj i Ave Justin. I pričat ćemo večeras, znači, o trilogiji Flavijan, a predstavit ćemo i naš CD, naša grupa koja peva, ne zove se Flavijan, nego se zove Srpče. Srpče peva Bogu. Tako se zove i album. I ta grupa ima članove od 2 do 60 godina i nema nikakvih problema po tom pitanju. I može da se proširuje i da se povećava neograničeno. Znači, bit će, znači, jedno pomalo književno veče, pomalo muzičko, a nadamo se uz Božju pomoć i duhovno. O piscu Aleksandru Toriku možemo da kažemo da je jedan od najuvaženijih, znači, to je protojerej koji živi i radi u Podmoskovlju, ali veći deo vremena provodi sada na Svetoj Gori, koji je napisao do sada 7 knjiga, od kojih je najpoznatija ova trilogija Flavijan. Čudom je ta knjiga i došla do nas i promislom Božim. Jedna Ruskinja koja je udata Svetlana ovde u Srbiju, pročitala je tu knjigu, njen se život promenio iz osnova i ona je poželjala da i mi tu knjigu dobijemo, da je dobijemo na našem jeziku, da je razumemo
i da se i kod nas desi kao što se desilo u njenom životu. I tako ona to započela, jedan veliki zadatak, i došla u ćor Sokak jer je pisac treba da dođe u roku od 2 dana i da knjiga bude oštampana. Tako ona pitala da li ima negde u Srbiji neko ko će oštampati knjigu za 2 dana i ljudi su joj pokazali našeg Vladimira, moj čedo iz Batajnice, i on me nazvao i pitao da li, šta da radi. I ja sam pitao kako izgleda ta knjiga, on rekao izgleda dobro, i tako sam dao blagoslov da se oštampa, i to je bilo, tako je započet ovaj rad na Flavijanu. Kasnije je pisac došao i sam predstavio svoju knjigu i to je bilo jedno veliko iskustvo. Nisam video čoveka koji može sa takvom koncentracijom da govori toliko sati i da mu ništa ne smeta. Koliko god je bilo ljudi i pitanja, on je svoju brojanicu i molitvu lepo odgovarao i davao svima dobre odgovore. Nažalost, nije moglo tad da se dođe u Valjevo, ja sam mnogo slabiji govornik od njega, ali ću pokušati da vam predstavim nekoliko fragmenata iz ovih knjiga. Trilogija Flavijan je kao jedna mala lestica. Znači, prva knjiga je zaista za ljude početnike, u njoj se glavni lik preobražava iz jednog totalnog nevernika koji je u komunističko vreme odrastao i poprimio sve atribute tog vremena, znači koji se preobražava iz totalnog nevernika u vernika, koji saznaje o veri i polako postaje član crkve. U drugoj knjizi, uz dalje čišćenje i dalje priče, on ulazi dublje u veru i susreće se sa Isusovom molitvom, susreće se sa Svetom Gorom i počinje još više duhovno da napreduje. Da bi u trećoj knjizi, znači koja se zove Samo uspinjanje, opet kroz svaku priču, kroz svako čišćenje i kroz to uspinjanje na Svetu Goru, simbolično se duhovno uspinje i nama se pokazuje svima taj put duhovnog uspinjanja. Ono što je zanimljivo i što je zašto nas je ova knjiga toliko privukla i zašto se oko nje toliko trudimo, jeste što je napisana jednim jednostavnim jezikom, savremenim, koji je nama blizak, što su ljudi u Rusiji prošli kroz veoma slične situacije kao što su i naši ljudi i što su svi problemi u stvari duhovni jako slični. U toj trećoj knjizi ne samo da ima znači, primjera i pouke za vernike, nego ima i za pastire, za sveštenstvo, za duhovnike, za starce. Svako nešto može da nađe i da nauči. Znači, u ovim knjigama svako može sebe da nađe ako hoće realno da pogleda. Isto ono što je dobro u sve tri knjige je to što se izobličava i sve što je farisejsko, sve što odudara od naše vere, sve što je pogrešno ušlo u našu veru. I na ta pitanja, vrlo važna pitanja, dobija se jedan vrlo jednostavan evanđelski odgovor. To je ono što je tu najviše privuklo našu pažnju. Zašto smo mi napravili tu grupu Flavijan koja ne samo da promoviše ovu knjigu, nego promoviše sve što nas učvršćuje u veri pravoslavno. Sa druge strane, znači, večeras ćemo govoriti i o pesmi. Pesma je veoma važna, pogotovo u ovo današnje vreme, kada smo svi poluubijeni, kada svuda oko nas su teškoće samo koje se povećavaju, kada naši neprijatelji likuju misleći da smo poraženi i poniženi, naša pesma dokazuje da nije tako.
Zato je pesma vrlo važna i Vladika Nikolaj nije tek tako slučajno se okrenuo pesmi i toliko pesama napisao i nisu bogomolnici tek tako pesme pevali. Znači, dolazili su da obiđu bolesnika, da mu olakšaju muke, a onda bi od pesme bolesnik ustajao i ozdravljao. Znači, dok ima naše pesme, dok ima radosti u pesmama, bit će i nas, i pesma jača našu veru. Tako ćemo mi da počnemo sa pesmom. Ja sam mnogo bolje, mislim, da se snalazim sa pesmom nego sa rečima. Sad ćemo, znači, opevati tri pesme sa naših CD-a. Dve su sa CD-a, a jedno još nije, jedna još nije bila izvođena. Kako je došlo do snimanja ovih pesama? Otac Simon, koji je sada trenutno u Jovanju Opča Kablovskom, a ranije bio studenički monah. Mi smo se sreli 92. godine na autobuskoj stanici u Beogradu na putu za oca Tadeja. Tako smo se upoznali i posle smo se videli još nekoliko puta u Studenici, posle mi je otišao u Kanadu i nisam ga video 20 godina. Pre nekog vremena došla nam iskušenica iz manastira Jovanje i da pregovaramo o nekim knjigama i onda me, ja sam pitao koga ima u manastiru i ona mi je rekla da ima otac Simon i otac Makarije, da je otac Simon došao iz Studenice, pitao sam koliko ima godina i rekla mi je preko 70. I ja sam samo rekao pozdravite oca Simona, ako se seti, mi smo pre 20 godina, ja sam bio Mirjani tada, putovali zajedno kod oca Tadeja. Misleći da se on neće setiti, međutim sutra dan dolazi otac Simon u manastir da vidi koga je to pozdravio. I tako smo se sreli, on je došao sa velikom količinom hartije, ispisane divnim pesmama i sa željom da se te pesme objave kao knjiga. I tako smo mi, bez ikakve želje da se time bavimo, počeli da se bavimo izdavaštvom, odnosno pomogli smo ocu Simonu da dođe do izdavanja te knjige koja se zove Monaška brojanica. E, kad smo izdali knjigu, onda je otac rekao, e sad ove pesme, kaže, treba da se pevaju i to uz gitaru. I onda je tražio tako i po našem manastiru i na drugim mestima mlade ljude koji bi to uzeli da sviraju i da pevaju. Jer je cilj bio da se mladima ponudi nešto drugo. Znači, osim ovih pesama, žalopojki koje se svuda čuju, zašto ne bi bila pesma o našim svetiteljima koja bi deca rado pevala. To je ideja toga i tako je, onda ja sam priznao da sam nekada svirao gitaru i otac me je blagoslovio i tražio da hoćem da komponujem te pesme. I tako na venčanju moje ćerke mi smo napravili prve tri pesme i otpevali i to je jako lepo bilo primljeno i onda smo dobili snagu da idemo dalje i tako je u roku nekoliko meseci nastalo preko 20 pesama. Eto, to je istorija ovoga, znači cilj toga je da slavimo Boga svuda i na svakom mestu i da naša omladina dobije neku alternativu. Sad ćemo vam otpevati tri pesme. Prva je, znači, pesma Vladike Nikolaja, sve počinjemo sa Vladikom Nikolajem. Pesma iz prologa za malu gospodinu, mnogo željena. Drugu pesmu koju ćemo pevati, to je pesma koja se do sad nije izvodila, pesma je o dolasku mošti Vladike Nikolaja. I tu je otac Simon bio, i ja sam bio u Gleliću, kada se to desilo, samo što je on prvi uspio da celiva te mošti i tako i kaže ta pesma, a ja sam bio među posljednjima. Nismo se tada još upoznali, upoznali smo se posle godinu dana na tom putu za Vitomircu.
grabiće duha presvetoga, majko ćeš ti zvati slova prevežnoga. Nosićeš do zlati i svetu donećeš. Nosilica ono koji nebo nosi, tome celo nebo pohvalu uznosi. S tobom će se zbiti čudo čudesa, jer ćeš nosit nebo širo. Tu na
pravni Srbi Boga žele. Iz ove prve knjige o Flavijanu čovjek ne zna šta da izabere. Svaki put je izaberem nešto drugo da bi bilo svima zanimljivo. Ovaj put sam izabrao iz ispovesti Aljošine svešteniku Flavijanu deo o gordosti. Gordost je veliki greh. I za poslednjih 200 godina toliko je uznapredovala u čoveku da je svet pao za 200 godina više nego što je ikada pao. Nažalost, kroz svuda se učimo gordosti. I u kući, i u školi, i na svakom mestu. Gledajući filmove, gledajući serije, televiziju, kako oni sami kažu, vi mislite da se zabavljate, a mi vas formiramo onako kako nama odgovara. Svuda je gordost prisutna. Pa evo kako je otac Flavijan malo objašnjavao neukom Aljoši u to vreme šta je gordost. On kaže, mitarstvo gordosti, zašto te savest ukoriva? Kaže, ni za šta, nikad nisam bio gord, u tome sigurno nisam grešan. Grešan si, Ljoša, još kako si grešan. Zašto? Zato što je gordost majka svim gresima koje si do sada nabrojao i koje još nisi pomenuo. Kako to? Objasni, Bačaška, šta je to uopšte gordost? Objasnit ću ti. Danas se gordost izražava rečima ja sam uspešan, pri tome ja sa velikim slovom. Gordost je doživljaj samoga sebe kao boljeg od drugih. Pri čemu, ako ne od svih uopšte, onda sigurno od mnogih. Gordost je mnogolika, ona se maskira i pod osjećanje sopstvenog dostojanstva,
ili pod elementarno samopoštovanje, odsustvo želje da se pravi kompromis sa svojim principima ili pod što čast nalaže, a ovo poslednje danas baš i nije u modi. Gordost je najjača od svih strasti, a reč strast označava neodoljivu želju, to je želju sa kojom čovek bez pomoći Božije nije u stanju da se bori. Kada je reč o gordosti, ta strast se ogleda u želji za stalnim samodokazivanjem. Pritom, za razliku od sujete koja obavezno traži publiku i žudi za aplauzima, gordost je sama sebi dovoljna. Sujetom čoveku je potrebno da ga drugi ljudi vide i priznaju njegov uspeh, a gordom je dovoljno što je sam svestan svoje uspešnosti. I sad, da ne čitamo sve, znači, objašnjava Flavijan kako je anđeo koji je bio nekada prvi do Gospoda, pao i postao pali anđeo. Kad se osetio dovoljan samom sebi, predložio i drugim anđelima da promene gazdu, motivišući to time da ako ostanu sa Bogom, onda će biti izvršioci njegove volje. Reč anđeo se prevodi kao glasnik ili poslanik ili kao služitelj. U suprotnom, ako pođu za Denicom, to je bilo prvo ime Satana do njegovog pada, onda će dobiti vlast da tvore volju svoju. To je svaki će sam da postane mali Bog. Kao što je poznato, deo anđela je zlopotrebio datu im od Boga slobodnu volju i želeći oboženje pretvorio se u demonsku rulju. Tako i svaki čovek, kada dopusti u svom srcu gordu demonsku parolu ja sam, postaje podoban tim demonima i prekida vezu sa izvorom istine, slave Bogom. Kako uče sveti oci crkve, čovek koji učini bilo kakav greh, to jest koji svesno naruši zakon Božji i njegove zapovesti, pre nego što je učinio taj greh, prvo se uzgordio, rekao je sam sebi, ja sam određujem sebi zakon i zapovesti i niko drugi mi nije nadređen. To jest tek kada se prethodno padne u greh gordosti, može da se učini bilo kakav drugi greh. Još jedan način da se ustanovi prisustvo gordosti u duši čoveka je njegov odnos prema kritici na svoj račun. Gordost ne trpi ni najmanje prekore ili kritike i odmah proizvodi u duši revolt, nezadovoljstvo, sve do razdraženja, gneva i jarosti. Znači, u korenu našeg gnevljenja uvek je negde gordost. Ili je jasna ili je sakrivena. Znači, gordost je velika pošast našeg doba. I to su programi koje smo mi primili. Znači, dok smo rasli kroz školu, kroz vaspitanje, kroz ponašanje u društvu. I zato je potrebna velika borba. Velika je borba sad da mi one te programe pobedimo. Ne možemo sami, kako je Ave Justin govorio, nego samo svetim tajnama. Znači, samo Gospod može da nas promeni. Ne možemo mi neke autogene treninge i tako dalje da izmišljamo, ali možemo da stražimo, kako kaže Sveti Otac, nad svojim mislima. Čim primetimo da se ta zmija podigla, onda treba je zgaziti, kažu Sveti Otci. Kako su se branili Sveti Otci? Pa nikad nisu primali hvalu. Znači, uvek su odbijali od zemlje. I mi tako treba da radimo. I treba da nam bude jasno to, da to nije, da ne bude farisejski. Znači, sve što je dobro, sve što mi dobro uradimo, to je kad se pustimo da budemo instrument Boži. Znači, kad smo opušteni, kad nismo u grču, u strahu, u stresu, onda možemo biti instrument Božijim. Ako se trudimo, živimo po Božijim zapovestima, znači, obično će onda anđeli da nas upravljaju u našem životu, tamo gde treba da idemo i kako treba, i šta treba da radimo. Čim se mi izađemo iz te ravnoteže, upadnemo u neku jarost, u gnev, čim smo, znači, van toga, onda već više nije anđel, nego crni anđel nas vodi tamo gde ne treba. E, sad ćemo opet jednu malu muzičku pauzu, pa ćemo nastaviti. Da. Prva pesma je
Dubravi, koji se nalazi na Zlatiboru, gde je Patrijarh Danilo, druga o blaženom počinjem Patrijarhom Pavlu i treća opet o blaženom Nikolaju, Nikolaj Moni za narod. Thank you.
u Mihalaju, nema je na CD-u, ali bit će na jednom budućem. Isto jako zanimljiva i njoj ima mnogo dobrih priča i dobrih primjera. A evo, za ovaj put sam izabrao priču o jednom profesoru. Profesor je u vreme komunističke Rusije, znači ima sve moguće titule, naučio sve moguće škole, izrastao kao jedan dobro obrazovan nevernik. Međutim, on se razboleo teško, njegova sestra je vernica koja ide u crkvu i moli se stalno za njega, daje za njega molitve i zamolila je sad ona oca Flavijana da dođe i da porazgovara sa njim, ne bi li se neko čudo desilo da se on malo obrati, da se ispovedi i da se, ako je moguće, pričasti, kao što to obično biva. I sad, naravno, mnogo ima kod nas tih takvih događanja. Ljudi prosto koji ne idu u crkvu, koji se ne mole, kad vide da neko koji ide u crkvu da se razboli, kažu, eto, šta ćemo, šta mu ta crkva dola, toliko ide, toliko se moli, eto šta mu je Bog dao, sad se tad razbolio i umire. I tako pravdaju svoje neverije i tako i đavo vara, što kaže, da nekako ne dođu da se ne spasu. I sad, došao je Flavijan kod profesora i profesor je rekao da ne veruje u milosrdnog Boga, ni u zagrobni život, ni u pakao sa tiganima, ni u raj sa horskim pevanjem, u celu tu, kaže, lepu religijsku filozofiju ne veruje. A u šta verujete, pita ga
Flavijan kaže, u čoveka, u njegov intelekt, u njegove još nepoznate sposobnosti, u ljudsko poštenje koje se još ponekad i sreće veruje. U ljubav, kaže, u ljubav, da, verujem, naravno. Evo, moja sestra Alja me voli, ja volim nju, imali smo divne roditelje, volili se i oni nas i mi jedno drugo, potpuno predano, školovali su nas u najteže vremene i tako dalje. Ali, kaže, molim vas, ne citirajte mi Bibliju da Bog je ljubav, i čitao sam to, kaže, čitao sam i Bibliju, i Ramajanu, i Knjigu mrtvih, i Talmud, i Kabalu, i Konfučija, i Platona, i Wittgensteina sa Nietzscheom, i Freuda, i mnogo radova drugih autora filozofske religiozne knjige. Kaže,